Jao, bit će večera, čekaj. Za malo. Šta ti više utakmica? Sve najbolje mladima i sportu, ja obožavam mlade i sport. Ti si najbolji voditelj, komentator, ikada. Hvala, to mi je drago da sam čuo. I ništa, evo, tu sad biti malo šutiranje i tako to. Vamo. Ajmo. Ubacit ću je, veruj. E, za malo. Sam daj. Ajmo. Tu je. Samo da se potrefi i... Može. Ajmo, rođeni. I sad, pošto završila se utakmica, ajde da pročitamo šta ovdje piše na ovom još papiru. Koncept kluba je humani i holistički pristup igraču kao osobi i razvoj svih potencija. Nažalost, istina je i da ne može litar vode u čašu od 2 decilitra. Klub gradi kulturu bazirao na progresivnim vrednostima i jebanju mame debilima, ne budi debil. Ova ekipa sa jedinstvenim vajbom i srpski sport kakav treba da bude. Klub za koji navijaš je odavno pitanje inteligencije, nemoj da si glup. Znači, zna se za koga trebaš da navijaš. Prati naš klub i ovaj show koji okuplja mlade i pametni i obrazovane ljude, ostalo već imate u svom okruženju. Uđe na početku, kasnije će biti skupo. Jedini klub na svijetu koji ima drugarci, a ne sponzorski pool. Sponzori su institucionalni, a drugari institucije. I eto, to je bilo to što piše na ovom papiru. Ja mislim da je ovaj papir generalno dobro ispisan sve i da ste ovo treba da čujete i to je to. Several days later. Brate, odvali ću šta odvojem. Veći luk. Šta, ide live ovo zrani? Ne, ide live. Vidi, neću odi kuće. Može. Sine moj, ništa svi zajebaš, čičo. Subscribe na kliniku.